festivalu i pričat ćemo sa bandom Iceburn. Da vas pitam kako je posle 30 godina biti na bini? Jako je teško, nije to više kao što je bilo. Šalim se, pa znaš kako, nama je, pa ne mogu kažem da je isto kao što je bilo, ali i dalje to volimo, loži nas to i zato smo i dalje tu. Znači da nam nešto to ne prija, ne bismo ni radili. Znači lepo nam je da sviramo, lepo nam je da sviramo te naše pesme, lepo nam je da gledamo ljude koji nas vole, mislim, našu muziku i koji dolaze na koncerte i uživaju i šta znam, to nekako kao da i briše malo tih 30 godina, kao da su 3 godine. A i srećni smo što eto naše pesme žive i što uvek imamo razloga za novi album i bit će još albuma i dalje. Znači, bit će još albuma? Mora biti. To je smisao našeg postojanja kao benda. Mi smo jedan od onih bendova koji strašno vole izdanja. Šta ljudi danas tražu u vašoj muzici? Zašto i danas se slušaju? Pa verovatno vide taj dugogodišnji kvalitetni zvuk koji su oni nekad prepoznavali i na koji su se kao muve hvatali i koji im je ušao pod kožu i verovatno to iščekivanje šta će ponovo, jer mi uvek tako nešto napravimo da bude kao to što je bilo, ali da opet ima prizvuk nečeg malo drugačijeg sad posle toliko godina. Dobro, da, i naša muzika je uvek ogledalo stvarnosti u kojoj živimo. I pevamo o stvarima koje se trenutno dešavaju, ali nekako svet kao da je to što smo mi posmatrali, sve kao da je stalo, nije se mnogo stvari pomenulo, tako da su ti naše stare pesme još uvek aktuelne i u ovo novo vreme. I isto kao da se sve isto dešava, samo malo su drugačiji glumci. Pa ne znam, ja mislim da ljudi, ako bi sad razmišljali o tome u našoj muzici, da tu vide pre svega neku možda mladalačku iskrenost, neku energiju, da vide, da čuju u tekstovima koje Nemanja piše mnoge neke univerzalne stvari, poput ljudskosti, borbe za pravdu, ljubavi i tako tih nekih univerzalnih stvari koje i povezuju i možda smo i zanimljivi što malo imamo i reggae, imamo i metal, rock, hardcore, tako neki fusion stilova i što nije baš bilo uobičajeno ni kad smo počinjali, a tek sad sad je možda fusion, trap i hip hop. Na koji način vaša muzika odražava ili utiče na društvene teme koje smatrate važnim? Pa odražava, sad da utiče. Nekada je uticala, pre recimo 25 godina, kad je bio 5. oktobar i kada su bili oni izbori pre toga u septembru, mi smo učestvovali na 2 velike turneje u produkciji Anem, gde smo obišli 40-50 gradova u Srbiji sa raznim bendovima tipa Darkwood Dub, Sunshine, Jarbol i Kanda Kodži Nebojša, i gde smo pozivali mlade ljude da izađu na izbore. Znači bez sada glase za ovo, glase za onog, nego jednostavno da izađu na izbore, jer mladi ljudi tada nisu, kao i sada, u malom procentu su izlazili na izbore. I tada je to možda i uticalo. Sada malo muzika nema tu oštricu koju je imala ranije uopšte, jer je previše. Ljudi dobijaju muziku sada for free, ali to je već duže vreme situacija. Kad smo mi počinjali i dobar deo naše karijere, ružna reč, ali dobar deo našeg trajanja
ipak su postojale ploče, diskovi, kasete. Sada je definitivno free i mislim da od te količine muzike, pošto je mnogo, ona nema više nikakav uticaj kao što je imala ranije. Kad su ljudi se malo više trudili da dođu do muzike. Možda ono što dobijaš na tacni ne privlači toliko, ne znam. Ali pozvao bi sve ljude koji inače slušaju bend i da obrate pažnju na tekstove, jer nije bitno da li to mi delujemo na globalnom, to jest na veće mase, ali kao kad smo mi voleli muziku, uvek smo voleli da kupimo album i čitamo tekstove, jer nam je bilo bitno šta taj bend, o čemu oni pevaju. Tako da ti tekstovi su baš dobri i bave se i unutrašnjim i problemima društva, čak i politikom, na neki način koji je, eto, nama, Nemanji pogotovo kao tekstopiscu, uglavnom, da kažemo, prijemčiv, a sami fanovi mogli bi malo više da obrate pažnju na tekstove, možda ih to povede ka nekom razmišljanju dalje, u nekom stavu u životu i tako dalje, eto, to je to. Jer mi smo se uvek borili protiv nepravde, bar kroz muziku, eto, to je naš vid borbe. Prvi put sa Iceburnom. Kako ste dobri ljudi, sve okej? Bio do sada najveći izazov u vašoj karijeri? Droga, alkohol. Lake žene? Ne znam, pa najveći izazov, pa nismo mi imali nekih izazova, imali smo, mislim, menjala se, band postoji od 94. godine i tako, menjala se postava, to su možda bili neki izazovi. Neko dođe iz benda, neko ode, ali se krug zatvorio i na kraju smo se opet sastali u originalnoj postavi. Kako smo i počeli, i dugi niz godine i svirali. I to je možda najveći izazov, a ovako neki izazovi, mislim, možda je izazov bio da uspemo da živimo od toga. To je recimo u ovoj zemlji za mnoge potpuno nedostižno, koji se bave muzikom, koji su dobri bendovi, vežbaju i dobri su muzičari i sve, i ne mogu da žive od muzike ukoliko naravno ne tezgare i sviraju svadbe i to ima sad ta problem, ali mi smo nekako uspeli da, to je bila borba, dok se to nije desilo, ali tad smo i bili mladi i nije nam puno ni trebalo, izlazili smo u grad, bila neka šira ekipa ljudi u gradu, tako da izazov za mlade. Izazov za mlade je bio najveći izazov. A koliko vreme je bio dok ste postigli da živite od muzike? Pa ja mislim da smo mi baš tako posle 5. oktobra negde krenuli da zarađujemo. Prije toga i nismo nešto od muzike. Nije to sad zarada u kojoj je mogla da obezbedi jedan život odraslog čoveka. To je bilo onako džeparac za nas. Ali to je bio od USAID-a, od Soroša, iz tih krugova je dolazio, mislim, čisto da znate, s kim pričate. Nema lepšeg dolara od američkog. To ljudi moraju da shvate. Jer nas kad su prestali ljudi, jer mi smo molili ljude, nama su dolazili posle koncerta, pa te zagrali, pa brate do jaja ste, pa te tapše, brate. Znači, skloni ruku, brate, daj neku kintu. Razumiješ, šta sad kao, super si, znaš, i onda on ode i šta mi? Znači, imali ste neke situacije interesantne. Uvijek ima interesantnih situacija. A šta vam je bio najekskluzivnije ili što nije desilo više puta i baš se sećate za to? Pa da, pa razne stvari. Meni recimo turneja sa Soulflyem 2004. Evropska turneja. To mi je bilo ostvarenje nekog dečačkog sna, gde smo zaista učestvovali na jednoj evropskoj turneji, čak i posjetili velike festivale tipa Dynamo i Aerodrom u Beču
Pošto smo mi na albumu Soulfly 2004. učestvovali sa pesmom Moses, koju smo napravili zajedno sa Max Cavalerom, mi smo krenuli na turneju sa njima. To je bila naša prva evropska turneja od 23 datuma, po tada najvećim rock venjuima u Evropi. I možda najlepši koncert je bio u Olimpiji u Parizu, i sećamo se isto te godine na Dynamo festivalu smo nastupili Soulfly, mi smo svirali sa Maxom i sa Soulflyem na bini, a svirali smo, mislim, između Slayera i Korna na main stage. Eto, to je možda bio stvarno najveći doživljaj. Mislim, nije sad da se hvalimo, tako je bilo, ono. Da. Kako se osjećate ovde? Jeste li imali koncert u malom festivalu ili prvi put ste ovde? Ja sam već 2 puta, 3. put sam ja ovde. Dolazio sam sa mojim solo projektom Horseman Coyote, to je reggae, dub, instrumental, vokal, kao polu DJ set, i da, svirao sam i sa bendom Soulcraft ovde isto. Tako da mi je ovo 3. put, kao Iceburn prvi put. Pa lepo sve izgleda, ljudi su opušteni, baš izgleda da se ovde dobro zezaju kamp, ovo ono, svi preko dana bleja, vidjet ćemo uveče kad se skupe za svirku, ja očekujem da će da bude super.